moji, videli ste, Almerin je otišao, bio u šumu da se odmori od svega. Da li se on odmarao, nije li, ne znam, ali znam da je tim advokata radio na onim stvarima koje su okej. Okay. Sasvim ja sad stvarno sam ozbiljan, nemam ništa protiv Amira. Amir je čovjek takav kakav je, radi šta već radi, u ostalom, samo čovjek koji ima na nogicu sve ti govori. Nije to bitno. Ja sam malo pošao njegove zato što su ljudi negdje tražili u konačnici da je on možda i kriv za to što se njemu desilo. U ostalom, sad ćemo vidjeti šta se desilo. Evo sada malo čujte ovo. Duže me. Evo vidiš. Znači, čovjek je trenutno 21. u popularnosti, zahvaljujući Elmedinu. I to je sasvim okej. Okay. Evo vidiš. Ako ti je neko prijetio, ti samo prijaviš. Ima to kako će se utvrditi. A ti ne smiješ ljude snimati u razgovoru. I to ne možeš koristiti niđe. Evo. Samo si ovdje sebe zajebio. Čujete, znači, čovjek je dao... Elmedinu je dao Amir upte, impute kako da Amir naći ima sigurno ono veze, dosta zna, pošto je frajer, vidiš, osuđenik. I on sigurno je prvi put, evo, ljudski stao na stranu Elmedina. Ponovo vam kažem, okej, ovakav si, onakav si, ružan si, debel si, kratak si, to su okej stvari. Ali huškanje su već krivična djela, pogotovo ugrožavanje sigurnosti. Ne znam da li ste upoznati, ali je sada njegova kuća pod video nadzorom, cijeli ima čovjeka isto koji ga čuva ispred kuće, tako da su to noviteti Elmedina, ali zašto on to dobio i ko će to sutra sve da plati, to njegovo će on biti na sudu, a sud će da odluči. On se sada vratio sam, vidjeli ste, i šume, bio je tu, kako se zove, u šumi, bio je pod šatorom, s kim je bio i to ćete saznat u ovih par dana, ali ono što je jako bitno, i te ja puštam bradu, zašto puštam bradu? Zato što će ova brada, nekima će osjet brada kad se saznaju neke stvari. Naprimjer, ovaj, taj bolesnik koji je prijetio Elmedinu je svašta nešto ispričao, negdje ti je trebao ispričati, i to kad saznate, onda tek slijedi šok. Koga je platio da to radi Elmedinu? Koji su njegovi motivi. U ostalom, sve prate. Hype, bej, haj, uvijek ispred i uvijek će vam dati istinu. Vama koji podržavate Elmedina, njegove žene, evo sad i Suzana, pa utora kad dođe Topa, Topa kad dođe sa poklonima, sa lodlom, ludlom, ludlom, i samo nas gledajte, jer ovo što je neko uradio Elmedinu i pokušao se napokon otkrilo. Sada svaljuju na porodicu, svaljuju na ovog, na onog, da je sve, ali ja sve znam i vi ćete znati. Evo zove advokat. Ako imalo imate mozga, ovaj profil ćete prijaviti. Jer čovjek javno snima, javno znači snima i govori Elmedine, pucaš ti u glavu. A ja takve čekam, znaš koliko ih čekam? Ove ovako cigane, koji nemaju marke u kući i koji hoće preko mojih leđa da zarade, pa nađu ovako psihičko bolesnu ženu, psihički bolesnu, znači da pišu sa njom. Evo ga, podrška da spasimo Fatimu, ljudi moji, ko je moja publika? Svi reportujte ovaj profil, ja sam reportovao. Imate video gdje javno govori Elmedine pucaš ti u glavu iz pištolja. Znači, evo profil, evo ga. To je taj profil. Svi ga reportujte, nek mu se kanal ugasi. Ja nisam tu da ikom prijetim. Ja nikad u životu ne bi rekao da ću doći nekom pucat u glavu. Ali evo, policija će znat za ovo sve, advokat već zna koji je iz Sarajeva, tako da ćemo sad, bilo ko bio to, znači bilo ko da je to, pokrenuti taj sudski proces, sad ću ako mognem sam da vam nađem, da vidite. Jer ovo čovjek nije dobar da on svoje dijete stavi u mene s djetom, znači na dolini Lašvi, mjesne zajednice Lašvi, koja ima blizu 1000 kuća, mjesna zajednica, nema cigan ili romska nacionalnost ni jedna. Ne postoji tu.
Tako da, znači, odmah mu kažem u oči da laže, jer to mu ne treba u životu da na osnovu mene zarađuje, da tamo piše s nekom šećirom i da s njom dogovara kako će meni pucat u glavu. Znači, ljudino, dođi, bujrum. Svi smo mi tu i svi mi tebe čekamo. Znaš šta je takvi bilo, takvi se javilo. Ne mogu sad naći video koji je tačno. Znači, evo ljudi, pošto on sad pripao se, jer je meni prijetio pištoljem, ali ja sam ispao pametniji od njeg, sve sam snimio na svoj mobitel. To već policija ima, bit će obaviješten kome prijeti i čim se on bavi. Tako da ovaj cigan kojem ja sad poručujem da se kani mene, moji žena, moje poroci, da moje dijete ne uzima u usta, ako je toliki frajer, neko krene sebi kameru da ga vidimo, svi da ga vidimo, jer ga niko ne zna. Svi ga nešto podržavaju, ali niko ga ne zna. Okreni kameru sebi da te vidim, ti znaš gdje ja živim, reci gdje ti živiš, pa ćemo se ja i ti naći, riješimo ja i ti u dva oka, u četiri oka. Samo ja i ti, nemoj zvat nikog, neću ni ja, ne treba ni. Nisi vidio meni, upravo si sve što kažeš. Normalno da sam upravo. Jel, Medine, ne smijem kazati ovdje, a pišto je u glavu ću ti pucati, mami ću ti. Pišto je u glavu, da ti sudi. Aj, pište, eto. Eto. Od ovakvih klošara ciganski mi ne možemo ne. Joj, kakva ljepota. Ljudi, preživljavamo u šumi. Ne znam kako je ovdje gore situacija, ali mislim da ima ravnica.
Ovdje je šator, ovdje imamo šumu, tamo malo dalje ćemo imati izvor. Ovdje ćemo spavati. Ljudi, koja je ovo tuga, sad kad sam vidio, ovo su nekad ljudi kosili. Sad će sve biti ušuni. Nešto prelijepo. Sarnice. Te najbitnije imamo drva. Možemo sjetiti drva. Naložiti. Sad ćemo sačkat Arnela. Što Arnel uvijek kasnije kao žena neka. Na ovu prvu do šatora zavlačiš, čekaj mene pa ti. Tu, jesu. Yes, sir.
A pačka je.
zgralo. Dobro zategnu. Dobro. A? Dobro, dobro, super. Nije. A još nulić. Super. Znaš šta treba, Jan? E, tu. Treba provjeriti okolo, još gdje imaju ovi prstenovi da se ovi pozabijaju. Što ga bolje učvrčimo, nama je bolje, neće ga vjetar odnijeti. Nema, ima dole još jedna i dole. Ovo malo sad ću zabaviti.
ostav tu unutra, sve, zakopčat ga i onda idemo dole donijeti sebi hranu, lampu, nargilu, jastuke, idemo spava. Da je sve okej. Sad ću gasimo, idemo. Jedemo. Kusa je spalo. Joj! A dole pali se u selima svjetla. Gore ako Bog da da bude vedro, vidjet ćemo zvijezda. Ako ne, onda ćemo vidjet munje. Jesi! E, ljudi moji, ja bih došao u kući. Je kak sam smrzao, nije, znači, nije humano. Onaj, i ne idem više nigdje iz kuće. Iskreno da vam kažem. Što su bili vjetrovi, što je sinoć bila i kiša. Tamo u šumi nešto, pucaju grane, neke spadaju. Ima Arnel je snimao kad smo to... Kad smo izašli najveće u drva. Viš kako pucaju grane. Uglavnom došao sam kući i ne ide više nigdje. Znači, samo kuća. Smrzli smo se. To smo ja jedan rekla isto. Tiš, ja nećemo da zajedniš. Onaj, šta sam, kako je bilo tebi, Jana, spava bez mene? Kako je bilo uopšte bez mene? Učin pluha. Ja bi še vidiš, ja zivaju, može, bis tebi ja ne mogu spati. Ne malo bosanskog kubaci. Pluha, pluha. Tješko. Tješko. Noga tješko. Aha, mnogo tješko. Hrani babaj, tako nizija. Noga tješka. Zasipala. Probudjuj se. Ja? Вот. Фатима точно так же, кофе, она кофе, я чай, и вот так вот, понимаешь, все, дети спят, и детей чували, вот, ветер, очень сильно мы переживали, что ветер, чтобы вы там не замерзли, хоть и плюсовая температура, но зима на поле. Pa ja sam se zafrkao, imam vreću za spavanje, futrovanu, ljudi, nisam ponio. Kontam, hajde. Слава Богу, что ты пришел домой жив-здоров. Вот. Правда, немного чихаешь. Чип-чип-чип. Ой, вот люди, это, вот. Одна тактика. Я пробудил при Арнела. Я сам кот кучи Арнел, я еще у шатору. Я сам одна к кучи дошел. Он спал, а еще у шатору так вот. Не знаю, где, не знаю, что я. Дай мне моторолу, да види, не лусто. Нам отдали. Нисам могу, стварно, више. Потому что зима на поле, рано еще в шатре спать. Арнеле, брат, я сижу тут. Поехал, ты еще и зима и... Не, ой, фино было, но мы ватру ложили, кобасице пекли. Онай, лепо было, но... Когда мы ушли, и оно дека спадне из меня, знаешь. А, мама, да. Но все равно... Да сам я у дрину упал и спал. Зайка, что хочу сказать, земля не прогрелась, ты понимаешь? Вот летом будет супер. Аж как убасникашку. От моей нене сам то научил. Не мой сидеть на земле и быть на земле, все док у свакого месяца има слово Р. Да. Сад ты сконтай, у кое месяца има Р, значи не мой сидеть на земле. Октябрь, ноябрь. Декабрь, януар, февраль, март, април. Так, значит, от мая. Вот. Май, с мая июнь, можно. Июль, август. То все может. Да. Онай.
Ja sam ispoštovao što sam rekao i više neću sljedeći put, ako neko treba ići u šator, ići je njih dvi, ja sam u kući. Maje, v juni, 100%, ja toliko za. Kako je te bilo, Fatima? Iskreno rečeno, ali kako, grozno. Boga mi katastrofa živa. Znači, gurla sam se, ja nas poznala neke da dalo 300 ne puši. Onda ko pet lesi, preveću se stijanje na raž. Ne, meni je bilo lijepo iskustvo. Samo da je ljepši mjesec bio, recimo, da je puno sunca. Znači, da je se mogla koja gljiva uzeti. Ali dvaj je tak. Ja mogu tebe otpustiti dnjom, kada sonce je, kada je lijepo vrijeme. Идешь в шуму, там грибы, там то все, там колбаски, а на ночь домой. Знаешь, за что переживаю? Нет. Спина, почки, ваши эти... Добро, не бы ничто било, сам понял себе, он убрешь со спаванием, уйдешь читав у нее, закопчаешься, она футрова, она топла. Но все равно. С ним можешь лечь у минус, у снег лезет, нечет быть зима. Хвала Богу, что сейчас медведи спят. Neće, rekao sam ti, ja neće ni jedna životinja na vatru. Arnele, sovu čuo on, ba... Šta ti je, ba... Neće, ništa, ne. Tako da danas hoću finu supu, toplu supu. Čaj. Tvoju supu hoću. Hoću. Ничего не знаю. Оно е... Знаш. Времено ми е лоше тотално. Мало е било киши, сад кога сам долазио јутро са... Изгледа да ќе стат сунце некако, хоќе да прође кроз облаке, али густи облаци па не може. Веројатно угрије оно е време. Веројатно буде сунце. Наочемо да не ом киши. Meni je bilo lijepo iskustvo, onaj, s kamermanom ćemo dogovoriti, pošto on ima isto šator, ima tu čitavu, tu neku opremu svoju, te špagove, što se penje po stijenama, on je isti divoko za ona, ode. On je spavao na čvrsnici, ba 2000 i nešto metara. Onaj, s njim ćemo dogovoriti ovako kad bude ljeto jednu dobru lokaciju, baš radi to kampovanje. Pošto on već zna dobro, išao je na te destinacije i zna. Sa njim ćemo isto dogovoriti. Baš nešto lijepo. To možeš. Šta ćete danas praviti jest vi? Mi? Burek! Izvarla sam mjesto, brećić. Ja molču. Imamo faširano. Znači, burek danas ide. 17 tepsi ja odmah napravim. Drog, ja. Ja sam gladan, ja sam spavao u šumi. No kakih 17? Vidio sam izmršao. Viš li ti mi je očivo da... Ti izmršaveš ti takav cijeli život, tebe 10 godina ja sam s tobom i 10 godina ja te znam tako. Ja, ali tamo ljudi pišu izmršao, propojel me, ko žetova. Ti понимаеш, ti вот как я, вот смотри на меня вот, ja. Вот и смотри на себя. Вот, Фатима у нас такая, у нее есть развитие, чуть-чуть поправляться, но ничего, мы весной займемся огородом, спортом, таким вот это вот. А мы с тобой, ты понимаешь, вот, чтобы мы можем лежать на диване, вот поели и лечь. Не может, не и сказать. Все равно не поправимся. Я не могу, я все знал, равно. Да едем, и одмах заспим, вот, не могу, не могу и не могу. Я имам увек одну килажу. Od 56 do 60 kila, to je dva kilaža, ništa više. A naša Fatimačka tako je nežni vizonak slavinki. Znači, ne mogu da se udebljam i bilo što da pojedim. Ljudi moji, vama hvala što ste uz nas. Želim samo da se zahvalim svima, jer za 2,5 mjeseca, koliko traje moj kanal, ja sam dostigao 5 miliona pregleda. Što je za mene nešto fascinantno, ja se vama zahvaljivam što me gledate, što pratite. Nastavite i dalje da nas pratite, bit će tih videa, nekih baš dobrih videa. Hvala vam puno na podršci i pozdrav veliki iz Gornje Višnjice.